Osetljivi slučajevi, stanje žrtve. O svemu tome vode računa uređene države. Ovde je drugačije. Glumica Danijela Štajnfeld je za silovanje optužila kolegu Branislava Lečića. Ceo slučaj preuzelo je tužilaštvo, ali zapravo preuzeli su ga i sude tabloidi. Sude kako se oblači, iznose navodne detalje iz istrage. U takvoj atmosferi žrtva nema šanse da prestane da bude žrtva. Apsolutno treba izbegavati sve detalje, svaku vrstu prolaženja kroz načine na koje se taj zločin odigravao. Ja negde sugerišem svakom novinaru da kada izveštava o nečemu se zapita kako bi se osjećao kada bi se neko njen ili njegov našao u toj situaciji, kada bi se takve vrste privatnih detalja razvlačile po javnosti bez ikakvih mogućnosti da se žrtva, već jednom žrtva, zaštiti od dodatne traumatizacije i viktimizacije.